Pozdrav svima. Moram ovako da vam se obratim videom, pošto ne mogu da pišem svima pojedinačno. Mnogi me pitaju, šalju tamo video za ovu budaletinu Dejana Berića, šta on opet piše pro mene, da sam ja špijun i tako dalje. On to već 8 godina piše. Prosto čovjek je toliko opsednut sa mnom da ne može da prežali što ne može da mi smesti nikakvu igru kao što je smestio mnogim Srbima ovde na Donbasu. No, šta da kažemo, to je neta budaletina, njegova istorija je tako da vi znate, on je u Srbiji bio član Demokratske stranke Borisa Tadića, zalagao se za NATO i za pederase, da kad je Tadić uništavao srpsku armiju, srpske tenkove, srpske topove kada su tamo topili u Železari. On je bio tu sa njim. Zbog toga je i nastavio i dan danas da mrzi srpsku armiju i srpsku pravoslavnu crkvu, o kojoj stalno pričam. Da ne pričam za naš nacionaliste i četnike, da očima ne može da nas gleda. Pobegao ovde u Rusiju, kad je uzeo kredite, kad je ostavio radnike bez plate, kad je uzeo pare od zelenaša, pa je onda ovde krao pare od humanitarnih organizacija. No, on je to sam pisao tamo, ništa, ja to nije novo. Samo je interesantno što posle te knjige koju je on izdao i film, svi ratni komandanti iz 2014. godine su ga napljuvali kao govedo. To imate na ruskim sajtovima koliko hoćete da vidite. Snimali ga kako moli, kako i moli da mu oproste, izvinjava se, moli da ne snimaju. Šta da kažem? Ološ jedan, evo, gde je on sad? Gde je on? Zvali su ga, da vam kažem, zvali su ga iz Donjecka da dođe, da učestvuje. On je ipak oficir. On je rekao njima u telefon, meni je rekao, kaže, neću da ratujem, neću, mene to ne interesuje. A ja sam i dalje špion, oficir ruske armije, kapetan, 4 puta ranjavan, ja sam i dalje špion. Samo je smešno što on u jednom videu je rekao, kaže, pitali ga, pa što ti, ako imaš dokaze protiv Bratislava, što to ne kažeš službi tamo ruskoj? Tu ima FSB, GRU, ima u Donjeck razne isto službe. On kaže, pa ja sam im rekao, ali mene čudi, oni uopšte ne reaguju. Tako da, ljudi, molim vas, ne zamarajte me više sa tim kretenom. Ja sam ovde u Moskvi u bolnici, kao što vidite, lečim se. Biće oporavak dug, ali hvala Bogu, noga mi je ostala cela. I šta da kažem, tu se viđam sa Srbima u Moskvi, čak mi pričaju da kad prave sastanak i kad pozovu Rusi da dođe tu, Rusi mnogi zahtevaju da Berić ne bude u toj grupi jer ne žele da budu sa njim zajedno u jednom mestu. Toliko o tom debilu. A ono što ostaje, to je, ja sam njemu rekao, sledeći put kada te vidim, ubiću tog batina, znači. Prvi put sam mu oprostio tamo u Donjecku, sreo sam ga na fakultetu, istoričarskom fakultetu gde ja studiram, završavam. I on je tu počeo da plače i kao udari me, ljudi, studenti nisu ni znali ko je on. Ja sam im rekao, pa to je to, neki junak vaš. Ali pošto on tako se uplašio, pa rekao, uplašio se jer zna da za sve što je rekao da će da naplati. Ali ajde, da ga kažem.
Rekao sam mu, nemoj više to da radiš, mislim, šta sam ti ja uradio u životu, bre čoveče, niti te znam, niti još, šta si ti na mene se zalepio. Ko budaletina, razumiješ? Ali eto, on je produžio dalje, tako da sljedeći put, to da znate svi, bit će prebijen. I to što on laže tu ljude da njega čuvaju tamo specijalne jedinice ili službe. Vidjet ćemo. 8 mjeseci sam bio, kad sam došao u Donjecku, ni pobegao iz Donjecka. Nije hteo da dođe, da se vidimo i da popričamo ili da se obračunamo, nije ni važno. 8 mjeseci i na kraju, kad nije mogao ništa meni da radi, on je skupio svoje prnje i pobegao za Moskvu. Toliko o junaku. Tako da, ljudi, molim vas, ne šaljite mi ništa o njemu, mene to apsolutno ne interesuje, ni šta je on, ni ko je on, ni šta on priča. Već sam vam rekao, već ovdje mu se svi smeju i ne razumeju ga zašto on to radi. Pozdrav svima.